O velikom uspehu naših strelaca nastavljamo priču putem Vibera. Ako uživ u našem programu, evropski šampion Damir Mikec, kada kažemo evropski šampion, to se samo odnosi na ovo nedavno završeno takmičenje. Damire, dobro jutro, hvala vam što ste izdvojili vreme za naš jutarnji program. I pre svega velike čestitke u ime Radio Televizije Vojvodine. Hvala vam na ovom uključenju. Hvala na ovako divnim rečima, na divnoj najavi. Zaista možemo slobodno reći ogroman uspeh. Tri medalje oko mog vrata i uopšte cele reprezentacije, gde je interesantan podatak da se svaki član seniorskog tima vratio sa po nekom medaljom. Zaista izvanredan uspeh i ono što mene posebno raduje, konačno sam se domogao i ja tog evropskog trona. I ostvarenja dečačkog sna. I ostvarenja dečačkog sna, je li tako? Da. Biti na krovu svog kontinenta, na krovu Evrope je bio moj san. Do sada sam imao čak 7 srebrnih odličja i evo, konačno sam se domogao tog zlata i čak 2 u 2 dana i zaista bolji scenarij nije mogao ni da bude. Još stavit ću to u prilog, jedna još ogromna stvar, a to je i kvota i plasman za Pariz sledeće godine. Jeste, sve to lepo je rekao naš kolega iz sportske redakcije Rade Mace, dobro poznat svima vama strelcima. Napomenuli ste i rekli u nezvaničnim, a i zvaničnim izjavama zašto jedna, zašto dve, kad mogu i tri. Da, spomenuli ste to ostvarenje dečačkog sna, a onda zajedno sa Zoranom Runović još jedno evropsko zlato, koliko vam znači, i onda na kraju i treća medalja, fenomenalan uspeh za vas, sigurno jednako draga medalja sa Zoranom kao i vaša individualna. Prvo bih se zahvalio Radetu što nas toliko bodri i prati svim srcem i što uvek daje ovako najlepše intervjue i što nas zaista prati na skoro svakom takmičenju. Čak je jednom bio sa nama na Evropskom prvenstvu u Đeru. Nadam se da će biti sa nama baš i u tom Đeru sledeće Evropsko prvenstvo, pa da nam donese sreću. Ovo je Zoranina i moja, ne znam da li smo ušli u neke anale uopšte sporta evropskog. Ovo nam je 8. medalja u miksu za redom. Znači, 8 godina za redom se mi penjemo na neko od stepenica na postolju i zaista je to za nas veliki, veliki ponos i onako rezultat jednog vrednog rada, pre svega, odricanja, treninga, i to je ono što ti daje snagu za dalje i što ti daje onako sa pravom pravi, onako kako se izrazim, razlog i definicija tog našeg rada, da smo na pravom putu i da nastavimo ovim tempom. Imamo u sebe svoje najbliže, ona svoju sestru, ja svoga brata. A što se tiče i ove evropske titule, zaista mnogo znači. Zorana je već bila u jednom navratu i evo, ja sam se priključio toj ekipi evropskih šampiona, a naravno i u ekipnom delu, što ste spomenuli, bronzu sa Dimitrijem Grgićem i Duškom Petrovim. Nama je zaista falio samo jedan krug da odemo u borbu za zlato, pa možda da imam i onaj pravi hat trick, ali naravno čovek i sportista uvek hoće više, hoće još, ali naravno i ova bronza sija skoro kao i ova dva zlata i sa te tri medalje, evo ih tu iza mene, moram biti prezadovoljan. Ovaj scenariju jesam priželjkivo, ali naravno, dok se to ne ostvari, mora da se čovek usredsredi na one prave zadatke i da uradi ono što najbolje može. Da, vi ste svakako dobar primer, Tomi, i evo, ako možemo da čujemo kako vi objašnjavate činjenicu da su ponovo brojni klinci zasijali na velikoj sceni. Jeste, imamo i sjajne juniore, lepa je budućnost u našem sportu. Naravno, ja se sam trudim da dovedem neke nove klince,
imamo i tu sreću da je moj klub streljački u osnovnoj školi, pa imamo onako, da kažete, osinjak gde možemo uvek neke nove nade da pronađemo, da neke nova, neka deca koja će se zaljube ovaj sport, jer je zaista malo i poseban i drugačiji, više kao mentalni sklop, više od, naravno i fizički, ali najviše ono šta vam je, kako se spremite u vašoj glavi, i mnogo njih se onako zaljubi na prvi pogled i ostanu nam i svaki dan dolaze na treninge i bitno je da se, da kažete, ona dobra uzrečica što se priča, da se deca što više sklone s ulice, da treniraju bilo kakav sport. Jeste, oni zasijali su na velikoj sceni, ali vi, Zorana, i dalje ostajete na vrhu. Pa jeste, i drago nam je da je to tako, jer to uopšte nije lako. Ništa to nama, sad nas malo izezio, kao ajde, dosadni ste više, kad ćete date malo drugima šanse, rekao, nije nama isto palo to sa neba, i to se trudimo i radimo. Čak i treniramo zajedno, podržavamo se i drago nam je da kad se osvrnemo iza sebe imamo toliki broj uspeha, ali uvek ima ono nešto novo, uvek imamo neke nove izazove. Evo imamo svetsko prvenstvo u Baku u avgustu, mi nemamo još svetsku medalju u miksu. Da, upravo sledeće to. Sledeće godine je Pariz, bili smo u Tokiju četvrti, osvojili smo tu najgoru drvenu medalju i nadamo se u Parizu da će zasijati i to miks odličje na olimpijskim igrama. Dobro, da, do tada u predolimpijskoj godini imate još dovoljno motiva za brojne nastupe. Naprimjer, nemate u kolekciji još jednu medalju sa svjetskog prvenstva, ako možemo. U detalje, onako, skoro kada su vaše brojne medalje pitanje. Imam sa svjetskog prvenstva u drugoj discipline malokalibarskom oružju, mali kalibarski pištolj na 50 metara, ali eto, uvek ima motivacije, uvek puno sad puta i čujem, pošto ovo je moja 50. medalja u karijeri što se tiče samo evropskih, svetskih i olimpijskih igara i evropskih igara, mediteranskih, tih najvećih takmičenja, ali uvek ako čovjek želi, ako čovjek voli to što radi, ako daje celog sebe, uvek on može da se motiviše i da nađe nešto novo, a to je ono upravo što ste rekli. Medalja sa svjetskog prvenstva bi zaista zaokružila celu priču u ovoj godini. To je svakako i najvažnije takmičenje koje nas čeka u avgustu. I bit će lepo vertira pre toga i svjetski kupovi u Limi, u Peru, u Baku. Zaista je veliki broj takmičenja. Čak idemo i u Rio de Janeiro na svjetski kup. I sve su to sada pripreme i sve to sada u znaku Pariza 2024. I ja naravno neću sad opušteniji da budem, naravno, ali neću da lažem, daleko, daleko se lakše diše sad kad je kota tu u mom džepu. Apsolutno. Želim vam puno sreće u ovoj predolimpijskoj godini, u 2024. godini, naravno. Znate šta vam želimo, a to sigurno želite i vi do tada. Nadam se će biti prilike još da razgovaramo, eto, posle avgusta i možda te medalje koje nedostaju u riznici, brojnih medalja, kako ste rekli, a broje 50. Hvala vam na lepom ovom uključenju i što nas bodrite. I naravno, nadamo se da ćemo se čuti opet sa nekim lepim vestima. Biće nam zadovoljstvo. Prijetan dan. Prijetan. I mi ovom pričom iz Sveta sporta došli smo do kraja još jednog jutarnjeg programa, ali već sutra budimo se sa vama ponovo od 6.30. Prijetan dan i uživajte ovih prolećnih 22 stepena koje najavljuju meteorolozi, već sutra deblje jakne, ali uz jutarnji program od 6.30 sve je mnogo lakše. Sve je mnogo lakše. Doviđenja. Doviđenja.